Dame i gospodo, večeras ne rostujemo običnu pevačicu, večeras rostujemo vremensku mašinu. Rostujemo ženu koja je počela karijeru dok je Jugoslavija još bila u punom sjaju. A evo je i danas, ista, samo svet oko nje očelavio. Lepa Brena. Simbol jedne ere, ikona glamura, glasa i frizure koja je imala jači temelj od pola zgrada u Novom Beogradu. Kad je ona počela da peva, mikrofon je bio težak, reflektori su bili vreli, a šminka je imala svoj poreski broj. Njena frizura iz 80-ih bila je toliko velika da se avion Đatiji morao preusmeriti kad ona izađe na binu. Znaš koliko je Brena bila popularna? Ona nije imala fanove, ona je imala teritorije. Cijela država je bila njen fan klub. Kad Brena najavi koncert noći, autoput se asfaltira. Ne zbog vlasti, zbog nje. I ne znam da li ljudi razumeju, kad ona kaže hajde da se volimo, to nije bio refren, to je bila državna strategija. To je bio mirovni sporazum u refrenu. Kad su političari pokušavali da spoje narode, Brena je to već rešila s 3 strofe i jednim refrenom. Beograd, Sarajevo, Ljubljana, sve u istom ritmu, peva ona i odjednom svi zaborave krizu, inflaciju i redove za ulje. Znaš da si legenda kad te baba sluša dok kuva pasulj, deda peva s rakijom u ruci, a unuk ne zna ko si, ali zna pesmu. Brena je jedina osoba čiju pesmu zna, i onaj što je rođen 1960, i onaj što ima TikTok nalog i piše brm, brm. Kad se pojavi Brena, sve stane. Šta god da se dešavalo, ljudi kažu čekaj malo, Brena peva. I svi sednu ispred televizora kao da je utakmica. Ali ne, nije utakmica. To je narodna svetinja sa šljokicama. I iskreno, moram da kažem, njen glas ima onu magiju. Znaš, onaj ton koji natjera dedu da zaplače i komšiju da pusti suzu, a nije ni znao da ima emocije. I sad gledam slike iz mladosti. Frizura ogromna, osmijeh širok, haljine koje izgledaju kao da je CEO tim krojača radio na njima 3 meseca. Danas influencerke stave filter, a Brena je bila filter. I ono što je najluđe, vreme prolazi, a ona izgleda isto. Ili ima pakt s đavolom, ili se svako jutro kupa u formalinu i botoksu iz 1984. I pazi sad, kad pogledaš istoriju muzike na Balkanu, postoje 2 ere, pre Brene i posle Brene. Pre Brene, muzika, emocije, baladi. Posle Brene, šljokice, stadioni i narod koji peva kao da ima probu za Euroviziju. I kad je ona došla na scenu, sve se promenilo. Odjednom svi žele da imaju mikrofon, svi žele da pevaju, ali niko nije mogao da bude ona. Jer za Brenu ti ne treba glas, za Brenu ti treba seizmička stabilnost da izdržiš tu frizuru. I sad iskreno, kad pogledam starije snimke, ona na bini, publika u transu, znaš da si legenda kad ljudi ne znaju ni reči pesme, ali pevaju iz sveg glasa. To nije pevačica, to je institucija. Kad pričamo o Breni, moramo da pričamo i o Jugoslaviji, jer ako je Jugoslavija bila država, Brena je bila njen nacionalni sport. Svi su je slušali, neki zato što je vole, neki zato što nisu imali izbora. Nije postojala diskoteka, svadbani televizor koji nije znao njene pesme napamet. Kad je Brena imala koncert, to nije bio događaj. To je bio istorijski trenutak. Ljudi su dolazili iz Slovenije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Srbije, kao da idu na sabor naroda. Neki su putovali vozom, neki autobusom, neki peške, samo da je vide uživo. A kad izađe na binu, nastane delirijum. To nije bila publika, to je bila vojska šljokica i emocija. Sjećate li se onih kadrova sa stadiona? 1000 ljudi, transparenti, zastave, suze, to ne viđaš ni na finalu Lige šampiona. Kad se pojavi Brena, sve ostalo je nebitno. I političari su stajali mirno. Znaš da si jaka kad i političari slušaju pesmu i klimaju glavom. Brena je jedina žena koja je mogla da ujedini sve narode. Bez jednog mirovnog sporazuma. Nema pregovora, nema ambasadora, samo mikrofon i pesma. I cela Jugoslavija peva uglas kao hor anđela s šljokicama.
I ne samo to, ona je bila glamur pre nego što je Balkan znao šta je glamur. Dok je svet imao Madonu, mi smo imali Brenu. Samo bez skandala s Vatikanom, ali s frizurom koja može da zaseni i Eifflov toranj. Njene haljine su bile drama. Svaka haljina, kao mala svadba. Šljokice na svakoj strani, kristali koji svetle jače od reklame za kazino. Kad bi ona prošla pored reflektora, reflektor bi rekao: izvini, kraljice. I to nije bio samo nastup. To je bio spektakl. Koreografija, svetla, ples. A publika u transu. Ljudi su padali u nesvest. A ne zato što je vruće, nego zato što ih je pogodio refren kao cigla emocija. A kako je pevala, taj glas. Znaš, to nije bilo la la la. To je bio zvuk koji pokrene nešto u tebi. Čak i ako mrziš folk, ti pevaš. To ti je kao himna, jednostavno moraš. I sad, najbolji deo. Brena je bila zvezda u vreme kad nije bilo Instagrama, nije bilo filtera, nije bilo sponzora, ring lighta, TikToka. Ona je svoj Instagram pravila uživo, pred 100.000 ljudi, i to svaku noć. Danas imaš zvezde koje kupe 20.000 pratilaca i misle da su ikone. Brena je imala 20.000 ljudi samo u redu za kartu, bez popusta, bez koda, samo pesma i naravno šljokice. Kažu da su nekada političari imali najveći uticaj. Number. Najveći uticaj imala je ona. Kad zapeva Čačak, Čačak i cela republika zatrese guzom. To ti je moć. I sad zamisli, kad se Jugoslavija raspadala, političari su se svađali, države nestajale. A Brena? Brena i dalje peva, i dalje sija, i dalje ima frizuru koja se ne pomera ni na najjačem vetru. Čak ni istorija nije uspela da je pomeri. Znaš da si legenda kad tvoje pesme prežive i države i sisteme i političare. I kad klinci koji nisu ni bili rođeni znaju Jugoslovenka napamet. To je više od muzike. To je vakcina protiv zaborava. I sad, ljudi, dođo smo do najopasnijeg poglavlja, do onog dela gde svi ćute, a doktori estetske hirurgije se krišom prekste, do dela koji se zove Brenin izgled. Ljudi, ja ne znam šta se tu desilo, ali vreme kod nje očigledno nije isto kao kod nas ostalih. Kod nas godine idu 30, 31, 32, kod nje 28, 28, 28. Repeat. Znaš da si poseban kad se tvoje bore plaše tebe. Kod drugih ljudi bore dođu. Kod nje bore pozvone, pitaju: izvini gospođo, možemo li? A šminka kaže: ne, danas ne. Znaš one slike iz 80-ih kad je imala onu frizuru veličine manjeg autobusa? Evo nas 2025. Frizura ista. Ona i frizura žive duže od nekih brakova. Frizura je praktično njen koautor. Mnogi ljudi imaju prijatelje. Brena ima frizuru. I to lice. Glatko, sjajno, bez jedne crte života. Izgleda kao da vreme samo dođe do nje, pogleda je i kaže: izvini kraljice, pogrešna adresa. Ljudi danas idu kod plastičara s njenom slikom i kažu: hoću ovo lice. A doktor odgovara: gospođo, ovo lice ima garanciju iz SFRJ. Takvo više ne pravimo. Neki kažu da je to genetika, neki kažu šminka. A ja mislim, to je strah. Strah vremena od žene koja je preživela sve. Ako je mogla preživeti Jugoslaviju, Tito poster, 5 političkih sistema i 3 generacije fanova, pa valjda će preživeti i par bora. Znaš da je jaka kad filter na telefonu ne zna šta da radi. Staviš filter i telefon kaže: brate, ovdje je već sve savršeno, šta ja da radim? I sad dolazimo do ključnog pitanja. Kako je moguće da ona izgleda tako? Ima 3 teorije. Teorija broj 1, ima privatni laboratorij za eliksir mladosti, negde duboko ispod estrade. Teorija broj 2, ona zapravo nije Brena, nego hologram koji proizvodi narodna televizija. Teorija broj 3, ona je zapravo besmrtno biće iz 80-ih, poslato da očuva narodnu zabavu. I sve 3 deluju podjednako logično. Ali ne radi se samo o izgledu. Radi se o tome kako ona i dalje dominira scenom. Peva, putuje, nastupa, snima.
Dok nas obične smrtnike zaboli leđa čim ustanemo iz kreveta. Ja popijem jednu kafu i umorim se. A ona izvede ceo koncert i još se osmehuje kao reklama za pastu za zube. Njena izdržljivost. To je posebna kategorija. To nije energija. To je sistem za preživljavanje. I znaš šta je najbolje? Publika je danas šarena. Imaš babe koje plaču jer su odrasle uz Jugoslovenku. Imaš sredovečne koji kažu, kad sam ja išao na njen koncert. I imaš klince koji ne znaju ko je, ali pevaju jer ritam udara direkt u dušu. To ne možeš fejkati. To možeš samo biti. Brena. I stvarno, kad pogledaš, nije mnogo ljudi uspelo ono što je ona uspela. Nije samo bila zvezda. Ona je bila i ostala simbol. Most između generacija. Pevačica koju jednako vole i oni što nose trenerku i oni što nose kravatu. To ne može svako. Brena je kao narodni Wi-Fi. Svuda je hvataš. I sad, kao svaki roast, i ovaj mora da se završi kako dolikuje. Da, zezali smo se. Sprdali smo se sa frizurom, šminkom, glamuroznim haljinama i večnim botoksom. Ali istina je da je Nona jedna od najvećih ikona Balkana. Možemo da je roastujemo, možemo da se sprdamo, možemo da pravimo mimove, ali nijedna nije imala toliku moć, toliku publiku i toliko karizmu i zato, za sve godine šljokica, za sve koncerte koji su tresli stadione, za sve pesme koje su lečile tuge i spajale narode, za sve frizure koje su preživjele ratove, ovo je naš poklon, najveći roast za najveću legendu, dame i gospodo, jedina, neponovljiva, besmrtna, lepa Brena.